radili 27. decembra. Zbog vašeg činjenja stide se i sami demoni, ali to je vaš problem, a ne naš. Mi kažemo ne. Želim da vam se zahvalim, draga braćo i sestre. Želim da se zahvalim čitavoj Crnoj Gori, svim gradovima od Pljevalja pa do mora, na ljubavi, na ispovedništvu koji ste pokazali svih ovih dana. Mi našu borbu nastavljamo. Mi imamo naše učitelje. Mi imamo našeg mitropolita Amfilohija. I od njega nećemo odstupiti. Neka Bog blagoslovi Crnu Goru i neka joj da Hristov mir, mir Vitlejemske pećine, a ne mir koji smo vidjeli u Skupštini Crne Gore. Mi taj mir ne trebamo i mi taj mir odbacujemo. Neka je blagoslovena Crna Gora, neka je blagoslovena Crna Gora Svetog Petra Cetinskog i Svetog Vasilija Ostroškog. Neka je blagoslovena Crna Gora Petrovića i neka Bog zaštiti sve ljude Crne Gore. Hvala vam još jedanput što ste po ovakvom vremenu došli. Bog vas blagoslovio.